Ja želim vama da dam jedan pro tip. Ako ste single i ako tražite devojku ili ribu da jebete ili šta god, samo nastup Jakova Jožinovića, kako god. Buraz. Samo pogledajte publiku i pogledajte ljude koji su na njegovom nastupu. Samo pogledajte. Ako ovde ne nađete ribu, vi ste digitalci. Evo, buraz. More pičoka, brate. Salate, ne, pičke ko salate, buraz. Pičke ko salate. Znači, ljudi, ako odete, ako tražite ribu, ne treba da idete u klub, na freestyler, na ovaj, na onaj. Ne, buraz. Nego samo tražite gde bata nastupa ono u vašem gradu. Burazeru, samo odeš sam, odeš sa 2 drugara. Odete vas 3. Buraz. Ako ne nađete ribu, vi ste, buraz, budale. Tebra, samo ovde uletiš, gledaj. Nema lika, bre, sve ribe, gledaj. Evo ga, jedan lik, drugi lik. Ovo su pametni ljudi. Ti ima možda, evo, 4 čoveka, muška ima, sve ostalo žene. Burazeru, odeš, platiš piće. Brate, GG, kako priča o ženama CCP, kako ta Milena živi s tobom? Šta, što sam rekao da ima pičke ko salate, šta? A ti nemaš kurac i ona nema pičku, šta? Šta pričaš, druže, bre, aj saberi se. Kao, kako priča to o ženama? Burazeru, ono, samo relaks, Burazeru, znamo da si nevin, ono, posti se.